Dragi moji, dobrodošli vi meni ponovo na moj kanal. Sreda je, pa je vreme za još jedno kolektivno čitanje. Danas ćemo da napravimo sredino kolektivno čitanje, malo spontano kolektivno čitanje. Već znate pravilo za ova čitanja, ako će da vas privuče ovaj video ili naslov koji ću da stavim za ovaj video, onda će da bude ovde neka poruka za vas, koju ćete vi naravno intuitivno da prepoznate šta je ovde namenjeno vama. I na kraju ovoga čitanja ćemo da napravimo kratke porukice za svaki horoskop. Horoskopski znak ću da izvučem po jednu ili dve, vidjet ćemo karte, pa da dobijete još znači neku poruku za vas koja će da vam, nadamo se, da vam pomogne, ok? Ili možda neki odgovor koji trenutno trebate. I da znate isto tako, ovo čitanje može da bude vezano za posao, za ljubav ili neki drugi odnos ili situaciju. Ne mora da bude za sve vas samo ljubavno čitanje i uvek mogu biti uloge zamenjene ovde, ok? Da vidimo, koja je danas najjača kolektivna energija za ovo čitanje? Da vidimo, ajmo nešto sunčano, pozitivno i dobro da poručimo ovde, ha, od univerzuma. Da vidimo, nadamo se, jel' tako? Da vidimo. Koja je znači najjača energija danas za ovo čitanje? Jesmo spremni? Šta ovo sve leti? Ha, sve leti. Da, nešto čekate. Čekate neku, znači, kraj neke stagnacije. Možda poruku čekate, čekate vest. Isto tako. Čekate da se nešto pokrene, da se nešto završi. Čekate to. Definitivno zemljana energija. Možda ste mi zemljani znak, bik, jarac ili devica. Ili imate posla sa nekim zemljanim znakom. Isto tako. Ali kako je izletalo, jeste vidjeli? Znači, za neko od vas čekate vrlo moguće komunikaciju, razgovor, odgovor od neke osobe. Vrlo moguće je vezano za posao, za karijeru, pošto koliko zemljane energije je ispalo. E, da vidimo. Da vidimo. Opa, sviđa nam se as novčića ovde, bome. Vidite ovo, neki novi početak, ponuda stiže, šta god tamo čekate, sa sedam novčića što je ispalo pre. Znači, evo stiže ta ponuda, novi početak, nova šansa, prilika za novu šansu, šta god to za vas značilo. Ovo su duše moje kolektivna generalna čitanja. Ovo je sad as novčića ovde, može milion stvari da znači. Znači, novi početak, prilika šansa za, ako je ovo za vas ljubavno čitanje, sa vašom osobom, za neka od vas, ako ste sami, vrlo moguće, znači, ne zanima vas niko iz prošlosti, ako ne želite da se pomirite sa nekom osobom, nova osoba je u pitanju, znači, ako je ovo za posao, znači, novi posao može da bude, vi koji čekate novac tamo pre, definitivno, znači, imamo ovde novac stiže, da znate, isto tako, vi možda koji imate uskoro preselenje, možda čak vezano zbog posla preselenje, isto tako za neke od vas, stiže i to, novi dom ovde, vrlo moguće znači da je nešto materijalno, ko što sam rekla, ali šta god da je tamo kada je ispalo sedam novčića, šta god da mi vi čekate i već polako gubite strpljivost, znači baš to, evo, za neke od vas stiže, za neke od vas čekate mi konkretan rezultat. Možda ste se jako trudili u vezi nečega, šta god to može da bude za vas, da li je za posao, da li je za neku drugu situaciju, čak može da bude i za zdravlje, šta god, ok? Jako ste se potrudili, puno ste dali energije, sebe ste dali u tu situaciju, ali nikako da dođe rezultat, evo. Nova šansa, evo znači novi početak, ali nešto konkretno je ovdje ponuđeno. As novčića nije tek tako. As novčića je konkretna ponuda, novi početak, nešto bolje, nešto, vidite kako drži ona te dolare ovdje, znači nešto stabilno, nešto sigurno, konkretno, pre svega konkretno. Ovo je odlično i ovo ima potencijala, duše moje, da preraste u 10 novčića, a to je baš stabilnost, to je baš ono sigurno. To je odlično.
Vi koji uskoro menjate možda posao, možda ste poslali CV-e na sve moguće strane, ono pa čekate odgovor, evo stiže, da znate. Definitivno i to puno bolji posao koji ste imali pre. Šta god ovdje da je, taj as novčića za vas, znači taj novi početak, šta god da za vas to znači, ovo je prilika da bude ovog puta stabilnije, bolje, da se vi osjećate bolje, sigurnije, stabilnije, znači ovo je predivno i jako, jako dobro. Ovo mi se jako, već mi se sviđa, new money, evo stability, imamo ovdje, baš tako, da, novac, znači, vrlo moguće i vi koji čekate novac, ko što smo i to rekli, stiže taj novac, stabilnost, vi koji ste imali možda i financijskih izazova, možda i neki dug, konačno prilika da rešite taj dug, možda kroz zajam, kredit, isto tako, znači za neke od vas. A vi koji želite da se pomerite, kao što sam rekla, još i to sa nekom osobom, prilika za to, as novčića je novi početak, neko vam nudi novi početak. Opa, ovo nam se jako sviđa, 8 štapa imamo ovdje, znači i to, znate kako, sada imate situaciju, jako ste se potrudili u vezi nečega, znači kao da ste vi ono, si mislite pa šta više da uradim, pa nema rezultata, ja sam dao maksimum od sebe, znači potrudio sam se maksimalno i nigdje da stignem, nema ništa da se pokrene, nema ništa da se poboljša i izboljša u mom životu, i evo, taman kad ste ono, si mislite ma neću više ništa, ni da se nadam, ni da se čekam, ništa više neću ovdje, evo 8 štapa, to je znači iznenađenje u većini slučajeva, ono kad se najmanje nadaš, stižu te vesti, čak za neko od vas vezano za inostranstvo nešto, znači 8 štapa može da bude, znači isto tako, čak za neko od vas putovanje, vrlo, vrlo moguće da mi uskoro i putujete negde. Znači imamo tu situaciju, vi koji ste samci, i koji ste željni, usamljeni, koji želite novu osobu da upoznate, vrlo moguće, ili je neki stranac u pitanju, znači uskoro da mi upoznate nekog stranca, ili znači isto tako preko interneta da mi upoznate, ako ste, da kažem, za to otvoreni, vi koji jeste, ok, ali ovo je nešto konkretno, da znate, možda da preraste u nešto konkretno, definitivno, ili možda vi koji putujete, ili neko da doputuje pa da se tako upoznate, isto tako, vi koji ste sami, koji ste usamljeni i želite novu osobu da upoznate, evo sad će proleće, pa evo, ljubavi stižu, je tako? Aha, Chica Hermit, imamo ovdje pustinjak, devicu. Možda ste mi devica ili imate posla sa devicom ili ćete za neke od vas tek imati posla sa devicom. Evo, znači, vidite ovo, kakva kontra energija je ovdje. Iz ove tišine pustinjak, on je sam, njemu prija da je sam sa svojim mislima da analizira situaciju. Iz ove situacije idete u 8 štapa, a to je jako puno komunikacije, jako puno sastanaka. Vi koji menjate posao, možda ćete i online da mi radite. Isto tako, znači vrlo moguće je da mi, ili da mi pokrenete online posao, sobstveni, isto tako, znači za neko od vas možda razmišljate već jedno vreme, pošto evo, Chica Hermit je Merkur, znači pustinjak, devica, Merkur planeta i vrlo moguće, znači vi koji razmišljate da pokrenete sopstveni posao preko interneta, sada je pravo vrijeme, nema čekanja, ok, imate moju podršku, samo napred, eto, da znate, ok, bit će to dobro, može da bude jako, jako dobro, za koga god je ovo sada bilo. 10 pehara, wow. 10 pehara. Najsrećnija karta kada su emocije u pitanju. Imate ovdje 10 pehara za neke od vas. Isto tako, vrlo moguće da je ovo vezano, taj novi početak. Šta god taj novi početak za vas predstavljao, sve smo već rekli, ok? Za neke od vas, vrlo moguće da je to vezano za porodicu, familiju. Kao što sam rekla, možda i za preselenje, pošto ovo je dom, porodica. Ali ovo je jako, jako pozitivno i dobro. Wow! Kako imate pozitivno, aha, evo sveštenik je bik, velika arkana za bikove, stabilnost, isto tako, vi koji mi menjate posao ili mi pokrećete novi biznis, sobstveni, znači, ili neki projekat, isto tako za neke od vas, vrlo moguće čeka vas neko učenje, seminari, isto tako, edukacija za neke od vas, aha, vitez novčića, evo, kornjača karta, što bi ja rekla, znači, vitez novčića, promjena, dugo je trebalo, znate kako ovaj vitez novčića, njemu dugo treba, čekaš ga 300 godina, ali kad konačno, ja to malo kažem po svoje 300 godina, razumemo se li tako, znači trebali ste da budete jako, jako strpljivi da bi došla ta sa pre 7 novčića što nam je ispalo,
ponuda, ta promena, ta nova šansa, novi posao, novi muž, žena, što bi ja rekla, znači, novi dom, šta god može da bude, dugo je trebalo, znači, ta vez da dođe, poruka, ako vi želite i pomirenje za neke od vas, dugo, dugo je trebalo, ali, bome, ovo, znate što je ovdje dobro? Ovaj, u to je, što je pozitivno, dugo mu treba da dođe, da se promeni nešto, ali kada konačno dođe taj vitez ovdje, vitez, znači, onda možeš konačno da se zaneseš na to. Ovo je stabilnost, ovo nije tek tako, znate, ono, u prazno nešto, nego ne. Konkretno, znači, i as novčića ovdje, ma, ovo je odlično. Ajmo mi još da vidimo šta se tu još dešava. Ovo mi se jako, jako sviđa. Šta je ovo? Boks, pet štapa, svađa, konflikt. Jeste se sa nekom osobom posvađali, pa vi za nekad vas možda već jedno vrijeme tišina, pa vi čekate ko će prvi korak da napravi, ha, jel bilo i toga? I to može da bude bilo ko, znači bilo koja osoba u vašem životu, ne mora da bude samo ljubavni partner, vatrena energija, možda znači imate posla sa vatrenim znakom ili ste mi vi vatreni znak, ovan, lav ili strelac, svađa, ali za neka od vas, ovo vrlo moguće je da je i vaš unutarnji konflikt svađa, pošto trenutno još uvijek, znači, čekate, još uvijek ništa se ne dešava sa Chico Hermitom ili ti pustinjak, znači, još uvijek ništa. I ovdje vam je kao da ono, pa najbolje da odustanem, neću više da se nadam, više gubim veru, znači da će nešto da se desi konačno, ali ipak mali glasić vam kaže, nemoj da gubiš veru, nemoj da gubiš nadu, jako si blizu, znači da uspeš, da se nešto promeni na bolje u tvom životu, nemoj da odustaneš. Za koga god da sam sada ovo rekla, u kakvu energiju sada ovdje osjećam, joj, kraljica pehara imamo ovdje, kraljica pehara, wow, ova, da, vidite, što sam sada upravo rekla, što sam upravo izgovorila, poslušaj svoj taj mali glasić, poslušaj tu intuiciju svoju i vidite vi ovo, vidite ovo svetlo ovdje, to je nje, ona se vodi, vidite u mraku, ona se vodi sa svojom ovdje, pliva, da, teško joj je, mrak je, sve znači, ali ona ide napred, ka napred, znači, sluša svoju intuiciju, molim vas, budite u toj energiji, budite ova kraljica pehara, kralj pehara, nema veze da li ste dam, ili muškarac. Budite, znači, u toj energiji ovdje. Poslušajte taj mali glasić. Možda ste jako intuitivni u zadnje vrijeme. Možda imate i baš ono snove, jake, snažne poruke kroz snove. Ili možda intuicija, ko što sam rekla, taj glasić, pomoć od gore, što bi ja rekla, anđeli žele da vas usmere na pravi put. Tako da verujte tom glasiću. Ok? Vodena energija, riba, rak, škorpija. Za neka od vas, isto tako, da, što ovdje imamo, isto tako, piše, znači, majka. Majka, za neka od vas ovdje, vrlo moguće je neka situacija sa majkom ili detetom. Može da bude i dete, znači ovdje, može da bude okrenuto i koje ste majke, znači pa možda imate neku situaciju sa detetom pa vas nešto brine, isto tako ovdje, ne znate šta je najbolje, neka odluka vas čeka ovdje, isto tako, znači za neka od vas, čekate možda da se nešto popravi, izboljše, poboljša, što imamo ovdje, ne mogu da verujem šta sam rekla i nisam vidjela ovu kartu, znači dva štapa, što sam rekla, za neka od vas neka odluka, definitivno, pa zbog toga unutarnji konflikt, šta je najbolje, značite vi šta je najbolje, upalit će se ova lampica ovdje, to je vaša intuicija, kad ono jednostavno znaš šta ti je najbolje da uradiš u svom životu, koji je sljedeći potez najbolji, jednostavno znači značete ovdje, ok? Pokrijemo, pet štapa. Da se opet vratimo sada na ljubav malo, vi koji ste se posvađali, pa čak vi koji ste u braku, ne morate znači da ste ono, da ne živite zajedno, čak vi koji živite zajedno, pa ste imali ovdje neku svađu, znači vrlo moguće i zbog, ili zbog deteta, znači, ili zbog neke treće osobe, možda čak i majka, ko što sam rekla, pa sada ne znate, nema veze da li živite zajedno ili ne živite zajedno, znači ne znate šta, da li vi da se javite, da li vi napravite prvi korak ili ne, značete, ok, značete.
Ako vi treba da napravite prvi korak, ako vi treba, znači, ako ste nešto nekome ružno možda i rekli pa uvredili, isto tako, znači, za neka od vas, značite, ako je do vas, ok, značite da li je dobro da vi, znači, uradite prvi korak ovde, samo polako. Da vidimo, pet štapa. Što to se okreće, da vidimo šta želi da nam se... O, ljubavnici, imamo ovde blizanca, opet te odluke, ha, ljubavnici, imamo ovde, opa, Choices, true love, relationship ovde piše, znači, definitivno izbor, odluka, vrlo moguće, neka odluka, ali za neka od vas, da li mi ovde imamo i neku tajnu vezu, ili što sam rekla, ili je uplitanje neke druge osobe sa strane, vrlo moguće neka ženska osoba, vrlo moguće majka nečija ili drugarica, može da bude isto tako, znači neka osoba koja ima veliki uticaj na vašu osobu ili na vas, može da bude ili na vas, znači, pa je to, ili ovde za neko od vas, bome ovde je i tajna veza, pošto ovi su u mraku ovde, vidite pet štapa pa svađa zbog toga, za neko od vas ovde, da li ste vi zauzeti ili vaša osoba, znači neko zna da ne može ovako doveka, znači da mora konačno da odluči šta hoće u svom životu, da nije fair do nikoga ovde ovako. Šta imamo ovde? Zvezda. Imamo ovde vodoliju, možda ste mi vodolija ili imate posla sa vodolijom, isto tako znači za neke od vas. Vidite kako je ona, kako je ova osoba ovde smirena. Kako je zna da je na pravom putu za neka, za puno od vas čeka vas neka odluka definitivno imamo tamo dva štapa znači ali to smo ovde rekli bez karata prevo to sam osetila znači i vidite i ta intuicija ovde vidite značete da ako vi morate nešto da odlučite značete šta je definitivno pravi izbor prava odluka za vas ali šta je ovde bitno polako. Ok, bez naglih odluka, to je ovde savjet. Jednostavno značete, idite van u šetnju, ako morate nešto da odlučite, znači, ili obratite pažnju na snove, kao što sam rekla, na znakove, na anđelske brojeve oko vas, na, možda popričajte sa nekom osobom kojoj verujete, pa da kaže joj, ta osoba svoje mišljenje, ok, ali prepoznaćete šta je najbolje za vas, definitivno, jednostavno značete. Znate, kada imaš neku važnu situaciju, pa kada ne znaš šta da uradiš, pa onda kada dobiješ konačno taj odgovor ti jedno, ko je to imao sličnu energiju u čitanju ove nedelje, ne znam više koji znak znači, ali baš to sada ovdje osetim, značete, prepoznaćete šta je najbolje za vas, ok? Samo polako. Evo, vidite spehara, ovaj kleči ovdje, nešto nudi, ha, i prstenčić nosi za neke od vas, šta je ovo? Pa da, asnovčića, može da bude za neke od vas da dobijete prstene. Šta je zvezda? Zvezda je ispunjenje želje, zvezda je ono što se nadaš, to ćeš i da dobiješ. I evo ga, vidite spehara, znači i dugo je trebalo toj ponudi, šta god to, opet da se vratim na početak čitanja, šta god vi to trenutno čekate, ok? Evo, konačno, da znate, ali kad dođe ta, znate što ovdje osjećam, kada dođe ono što vi čekate, vest, poruka, šta god da je, ok, da skratim, znači šta god to je, čeka vas onda neka odluka, za neko od vas možda i zajednički život vam neko predloži, brak, novi posao, pa možda i preseljenje zbog novog posla, isto tako, znači neka konkretna ponuda i neka velika promjena i ponuda, pa isto tako, znači odluka, do vas ovde, kako ćete i šta ćete, okej? Evo, sud, evo, pa opet odluka, vidite, na vama je, znači, ali značite šta je najbolje za vas, škorpionska energija, ali bome za neko od vas, vi koji imate neku situaciju, što bi se reklo, znači, sa nekom osobom, definitivno neko ovde želi nove šanse, kao što smo i rekli, isto tako, i oproštaj. Kraljica pehara. Ne mogu da verujem. Vidite ovo, kraljica pehara.
pokriven, znači ovdje kralj pehara. Vidite ovo, kralj i kraljica pehara. Vidite ovo, ovo je ljubav i kako se on smije, kako je srećan, kako je zadovoljan. Ako je ovo ljubav, bome ovdje ljubav je u zraku, što bi se reklo. Vidite vi ovo, baš se volite, baš je ono, znači ako je ljubav, ok. Ovo je jako, jako dobro. Ali ako je nova osoba ovdje u pitanju, ovo ima jako velikog potencijala. Možda ste znači upoznali nedavno neku osobu ili ćete mi upoznati nedavno neku, uskoro sam htjela da kažem, izvinite molim vas, neku osobu. Bome, ovo je znači nešto jako, jako dobro. Wow! Imamo i škorpiju, ovo što sam rekla, za neka od vas, možda je pomirenje, vi koji želite pomirenje sa nekim škorpionom, bome, ili da popravite odnos sa nekim škorpionom, kogoda je taj škorpion za vas. Evo, paž, evo, poruka, vidite ovo, dobre vesti. Paž, novčiće imamo ovdje, i tri štapa. Opet to manifestiranje, opet to čekanje, znači opet to, evo što god vi čekate, evo veliki, veliki osmeh na licu kada stigne ta vest, ponuda. Ovo je odlično, jako mi se sviđa ovo čitanje i što imamo ovdje, evo as, wow. As mača imamo ovdje, razgovor, još drugi as ovdje, znači novi početak, ovo je pobjeda, trijumf, isto tako, da znate, znači sve da bude jasno, konačno, konačno, znači i vidite kad, i bit će vam drago kad se nešto razjasni, konačno, znači ono, kad vidite, o, pa ovo je odlično, možda čak i bolje nego što sam se nadao, nadala, wow. Dva štapa. Za neke od vas, vrlo moguće i neki put uskoro. Znači, ako mi vi koji putujete uskoro negde, ima da mi se provedete fenomenalno na tom putu, da znate, čak možda je i poslovni put, a vi koji ste samci, pa mi putujete uskoro, bome, nikad se ne zna. Šta taj put donosi, da znate, ok, vrlo moguće, znači neka osoba, da mi upoznate neku osobu, vrlo moguće neki vodeni znak, riba, rak, škorpija, koja će totalno ono, da vam promeni život na bolje, da znate. Opa, drugi puta, pet štapa. I šta je ovo? Pet mačeva, dvije petice, promjena. I šta je ovo? Aha, obešeni. Joj, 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 kako ste se vi ovdje posvađali sa nekom osobom. Šta je ovdje? Imamo i ribu. Opa, to nam se jako, jako sviđa. Carica, uopštena energija. Carica i ovdje. As novčića. Vi ovo vidite. Ovo je znači nešto predivno. Nova šansa. Definitivno znači da bude nešto bolje. Što god taj as, sve smo rekli da se ne ponavljamo, ok? Znači ovo stvarno ima ogromnog potencijala da nešto znači preraste, izraste u nešto fenomenalno veliko, jako dobro, stabilno, konkretno. Ovo je predivno, da znate. Carica isto tako majka, da znate. Vrlo moguće i vest u trudnoći uskoro za neko od vas ili neka osoba bliska vama da saznate da očekuje dete, da je trudna. Kraljica pehara, upravo tako, da. Paž mača imamo ovdje, ha, špijun na delu, aha, sveštenica, da, ali za neko od vas imamo ovdje i tajnu vezu, kao što smo joj rekli, vidite ovo, carica pa kraljica ovdje, dve dame, da vidimo još ovaj dva štapa, znači, aha, bila je svađa, vidite ovo, ovi se stvarno imaju bitku ovdje biju, ko će, znači koga više da i povredi, ha? Imamo i tu situaciju za neke od vas, vidite ovdje kao u areni, vidite, znači ovdje boks čak imamo, jako ste se posvađali sa nekom osobom, a po meni vi njima niste ostali dužni, definitivno, i šta sam rekla, to sam pre i osjetila i evo samo potvrda, kao da za neke od vas mislite pa da li da ja prvi da se javim ili ne. Sačekajte, ok? Znate onu situaciju, je li vam se desilo nekad možda, kada tako ste, ono, da li da se javim, da li da se ne javim, i onda negdje možda izađeš van. I onda samo jednostavno, spontano, uzmeš telefon, uopšte ne razmišljaš, nego uzmeš telefon i pišeš poruku i pošalješ, ono, evo, primjer sam vam dala, znači, samo nemojte ono kad važete, onda nije pravi trenutak, verujte, znači, ok? Samo se prepustite i značite, znači, šta je
je najbolje za vas. To sam još htjela da vam pokažem. Vidite vi ovo. Da, neko je hteo promenu ovde, u ovoj vezi, na poslu, prijateljstvo, znači obitelj, kogod ovo može da bude drugar, drugarica, kogod, znači neka jedna osoba ovde, jedna strana je htjela promenu, a druga osoba, vidite, drži se za glavu, pa kako to da uradim? Pa ja ne mogu to da uradim. Pa ja ne mogu to da, znači, promenim u svom životu. Ja ne mogu ovo da ti dam, da ti pružim, da promenim. I zbog toga je svađa. E, onda me ostavi na miru ako ne možeš. Znači, nešto ovako se je desilo ovde. I opet odluka. Joj. A sviđa mi se ovo čitanje. Ima potencijala i tekakvog. Ajde da vidimo ove. Perfect body, pa evo, stiže proleće, pa vrlo moguće razmišljate o nekoj ili dijeti, ili ste već krenuli na dijetu, ili da se zdravije hranite, možda neki detoks. Isto tako, odličan je detoks, vi koji volite to, znači malo toksini da izađu iz organizma, ili možda teretana, trčanje, joga, pilates, samo napred, ok? Ovo je jako, jako dobro, ili možda da ste rešili da isto tako, znači, menjate ishranu, ili da unosite više tečnosti, odlično. Nečije zdravlje se ovdje isto tako će da se poboljša, da znate. Evo, family, imamo ovdje porodica, familija. Vidite ovo, neko je lijepo okupljenje, a i neko slavlje familijarno ovdje. Ovo je jako, jako lijepo. Be aware, awareness. Aha, evo, upravo ovo što sam rekla, pogotovo za vas, koje vas čeka neka odluka, kao što smo i pričali. Znači, pogotovo vi, budite mi prisutni u ovom trenutku, prepustite se, opustite se, ok? I značete šta je najbolje za vas. Uživajte sada, u ovom trenutku, pustite sutra šta će da bude, pustite šta će da bude za 2 sata. Sada, iskoristite ovaj trenutak sada, najbolje što možete. To je, znači, to svi bi mi trebali više da radimo, znači, pa da vidimo onda rezultat. Happy joy, living in the present, ne mogu da verujem, upravo sam ovo izgovorila i vidite ovo, mešala sam, vidjeli ste, znači, a ovdje ima 100 karata, ne mogu da verujem, vidite, znači, living in the present, živi u sadašnjem trenutku, joy, radost, sreća, veselje, happiness, ovdje isto piše i vidite, imat ćete razloga za sreću, vidite, ovaj zvonček, kako se kaže zvonček, po srpsko-hrvatsko, jel vi si baba, ha, ili sam ja sada možda pogrešila, nećete vi da se ljudi tako se ja, ako sam pogrešila, znači, evo, to sada raste, šta god, kako god da se zvalo po srpsko-hrvatsko, ok, znači, evo, neki veliki razlog za sreću, to je sada, duše moje, ali isto tako, nemojte da mi zaboravite, vežbajte to, znači, tu prisutnost, da mi budete u sadašnjem trenutku, da znači, iskoristite ovaj trenutak sada najbolje što možete, ok? Vidite, ovdje neko slavlje, vidite, oni slave nešto. Bome ćete nešto da mi slavite. Šta je ovo? Enlightenment. Aha. Prosvetljenje ovdje. Aha. I šta imamo ovdje? Healing. Iscelenje. A i ozdravljenje. Što smo pre rekli, to sam pre i osjetila. Neći je iscelenje, ozdravljenje. Pogotovo i fizičko. Physical strength, aha, evo, teretana vas zove, trčanje vas zove, yoga, pilates, ok, spremite mi se za proljeće. Nemojte sami sebe da sputavate ovdje, možete, znači puno više nego što mislite sada. Za koga god je ovo bilo, pogotovo kada je posao, karijera u pitanju, sanjajte na veliko, ok? I što imamo ovdje? Options, imamo ovdje opcije, vidite ovo, opcije i da, odluke, imamo ovdje, kao što smo i rekli. E, ajmo sada ove, 2, 3, onda kratke porukice.
Kako imate, ovo je jako moćno. Vidite ovo, carica i as novčića. Bićete mi carice prave ili carevi ovde sa ovim as novčića. Aha, betrayal imamo ovde. Da, neko je nekoga izdao. Definitivno, znači, neko je nekoga izdao. Ili, znači, ste se jako na ružan način posvađali sa nekom osobom i rastali. Znači, ili za neka od vas možda ste dobili otkaz. Isto tako, pa ste se osjećali, pa šta je ovo? Pa da li ovo, znači, ovo nije ljudsko? Na koji način sam ja dobio otkaz? Ovo nije fair. Zašto sam to sada ovde osetila za nekoga od vas? Obsession. Opa, šta je ovo obsesija? Nečija ste obsesija, ha? Ili su oni vaša obsesija? Vi koji ste se tamo svađali, da znate, bome, vrlo moguće da ste vi opsednuti sa njima, da čekate vi poruku, a ta osoba da je opsednuta sa vama. Nemojte vi da se javljate ako su oni prešli granicu. Uvek ja to kažem, ok? Ako ste vi nešto jako ružno rekli, itd., treba da se naravno izvinete. Svi mi radimo greške, znači svi smo mi ljudi samo. Ali ako su oni, nemojte da trčite za njima, ok? Unhealthy attachment, controlling jealousy, ovdje je neko jako, jako ljubomoran, znači jako neka nezdrava konekcija. Pogotovo isto tako, vrlo moguće ovdje je i ta tajna veza za neke od vas. Prava toksična ljubav. Broken promises, da, prazna obećanja su ovdje bila. Definitivno, znači prazna obećanja i zato ste se i osjećali za neko od vas, da vas je neko izdao, slagao, znači definitivno, pa zbog toga je svađa bila za neka od vas. Ajde, još dve i onda nam je dosta ove, idemo onda kratke porukice. On the rocks imamo ovde, da, jako je bilo ovde, znači nije bilo te stabilnosti, uvek ste čekali, šta dalje, kako dalje. I ta prazna obećanja, znači zbog toga svađe, jako nestabilna situacija, da li je to u braku, da li je to u vezi, znači na poslu, prijateljstvo, familija, kogod. Wishes granted imamo ovdje, ispunjenje želje i tamo pre imamo ovdje zvezdu. Vidite ovo, znači ispunjenje želje. Evo, šta god vi to tamo čekate, vi koji mi čekate. Wish fulfillment, dream man, woman, exactly what you want. Wow, znači i vi koji čekate novu osobu da upoznate. Ovo je znači žena, muškarac i snova piše. Exactly what you want, tačno ono što znači želite, stiže, da znate. Ili ovo može čak da bude i za posao, za karijeru, za šta god. Znači neka želja će da vam se ispuni nešto, ono što čekate, što smo rekli na početku čitanja, ok? Wow, i šta imamo ovdje? Sacrifice, ovdje je neko isto tako, znači manipulisao sa uvek jadan ja. Uvek sam ja najjadniji, uvek neko ko glumi žrtvu, znate? Neko je tako manipulisao, znači sa drugom osobom. Joj, ajmo još ove za posao, karijeru dve, da ne preskočimo. Uvek, znači u sredu radim malo ovakva, i za posao, i za sve, onda za vikend, samo ljubav, ok? Ha, hospital imamo ovdje, vi koji ste, znači, sa medicinom se bavite, ili ste možda lekari, ili čak možda alternativna medicina, pogotovo uspeh za vas, ili sarađujete sa bolnicama, znači, isto tako, pogotovo uspeh za vas. Ove su samo za posao, karijeru, za biznis, ok? Moving day imamo ovdje, relocating for a better career and future. Za neko od vas selite mi se uskoro. Vidite ovo, znači vrlo moguće, ko što smo rekli, ja sam rekla ovdje, preseljenje za neko od vas, ali za neko od vas zbog posla, isto tako, ili jednostavno ste neki od vas rešili, vreme je za bolji stan, za lepši dom. Evo! Ovdje kasica prasica je savjet ovdje, malo da vodite računa kako mi trošite novac, ok? Ajmo mi sada, znači idemo od ovna pa do ribe. Za sve horoskopske znake, ajde nismo dugo ove, što ja volim.
Evo već se okrenulo za vas ovnovi. Ako ste ovan, I just don't want to let you go. Ne želim da te pustim na miru. Ne mogu da te pustim na miru. I'm still hoping for us to work things out. Još uvek se nadam da možemo, znači, da se pomirimo, da možemo da rešimo ovaj problem. Vam poručuje neko. Ili ste to vi ovnovi, ha? Vi znate. Ako ste bik, ego, neko ima ogromni ego, vi ili vaša osoba, ha? I was too proud to admit that I do care about you. Bio sam previše ponosan da mi je stalo do tebe, vam neko poručuje ovde. Ili ste to vi, bikovi, ha? Ajmo dalje, uvek mogu biti uloge kontra. Blizanac, leti za vas isto. I'm really sorry for all the pain that I have caused. Jako mi je žao za svu patnju koju sam ti naneo. Znači, znam da sam te povredio, povredila. Jako mi je žao. Nisam to hteo namerno, vam neko poručuje. Ili ste to vi blizanci? Ajmo dalje. Rak. I'm worried that you don't want to hear from me again. Brine me da ne želiš više ikad da me, znači, saslušaš, da pričaš sa mnom. Because of everything that has happened, zbog svega što se je desilo, brinem da ne želiš nikad više da me vidiš u, znači, u svom životu. Vam ovde, znači, neko poručuje, rakovi. O, Bože sveti, ili ste to vi? Uvek može kontra. Okej. Šta imamo sada? Love. Fearful, neko se plaši čega? I pushed you away because I was scared of this love. Ha, jednostavno, ja sam pobegao. Meni je ovo bilo previše snažno. Znači, čak možda ste se osjećali lavovi, da vas je neko odbacio, da vas je neko, znači, napustio, da je neko samo pobegao od vas, ono, na ružan način, vrlo moguće, za neka od vas. Tako ste se osjećali, pa sam ja ovo zaslužio. A što se u stvari dešava ovde? Ta osoba, znači, ovde je definitivno uplašila se je. Devica. Devica, ovde nešto leti za vas. I don't know how to deal with my emotions. Opa, ne znam, znači, što da radim sa mojim emocijama. I have really hard time opening up to someone. Imam jako problem sa otvaranjem, da se nekome otvorim, da nekome verujem. Da li ste to možda i vi čak, device, ili vaša osoba? Ili za neka od vas, vrlo moguće i obe strane. Što je ovdje, sam mislila da se neka, izvinite, da se neka karta okrenula, nije. Izvinite, ajmo dalje. Vaga. I was only fooling myself by thinking that I could ever forget you. Samo sam sebe sam zavaravao, zavaravala da mogu ikad da te zaboravim, vam neko ovde poručuje. Opa, šta ste nekome učinili, očarali ste nekoga, ha, vage. Ajmo dalje, škorpija. I wish I could just let you love me. Voleo bi, volela bi da jednostavno, znači, mogu da ti pustim da me voliš. I feel unworthy of having love in my life. Osećam da ja ne zaslužujem ljubav u mom životu. Ovde ima neko problem, znači, neka trauma iz detinjstva, pogotovo sa majkom, znači, tu imamo ovde situaciju. Ovde je potrebno veliko isceljenje i strpljivosti sa vaše strane, pa vi znate da li ste za to spremni, okej. Strelac, šta se ovde za vas izletilo, kreće se. I have lied to you and took the easy way out. I was a coward. Ha, Strelčevi, šta je ovo? Baš vas neko da slaže, ha? Znači, slagao sam te, slagala sam te. Tako mi je bilo lakše. Ja sam kukavica, vam neko poručuje. I was, izvinite, bio sam kukavica ili bila sam kukavica. Ovo može da bude bilo šta. Može da bude, čak ne mora da bude samo za ljubav, ali neka osoba vas je slagala ovde, zato što, znači, nije imala hrabrosti da vam kaže istinu. Joj, joj, joj. Ali vrlo moguće, pošto ovo je u prošlosti, znači, kaže, bio sam ili bila sam. Vrlo moguće da sada neko želi da vam nešto prizna, da vam kaže istinu, Strelčevi. Spremite se za priznanje. Ajmo mi, jarac,
Compassion, ha, I forgive you, can you forgive me? Ja ti opraštam. Da li ti meni možeš da oprostiš? Vas neko pita ovdje, Jarčevi. Opa, ovo je moćno. Ajmo dalje. Šta je sada? Vodolija, jel' tako? Even after all this time, you are still the one I want. Znači, posle celog ovog vremena, još uvek te volim, još uvek si ti ta osoba za mene. I riba. My love for you is my best kept secret. Ovdje ili je neko jako misteriozan, zatvoren, ono, baš, ili je ovdje tajna veza u pitanju. Znači, moja ljubav prema tebi je moja najveća tajna. Ili neka jako tajnovita osoba, ili je tajna veza ovdje, definitivno. I što imamo ovdje? I know that my silence is causing a lot of suffering. Ha, da, pa evo, vi čekate za neko od vas, ko što smo rekli na samom početku ovog čitanja. Znači, čekate mi ovdje neku poruku, znači, i što vam ovdje ta osoba kaže, vi koji čekate, znam da znači moja, da ta tišina, znači to što se ne javljam, da puno patiš zbog toga, but I really need this time to face my shadows on my own right now, ali stvarno mi je potrebno vreme da se suočim sa svojim demonima, strahovima, da iscelim, da razmislim, znači kako, šta mogu, šta ne mogu da ti pružim, da ti da vam neko ovdje, znači, poručuje, ok? Eto, to je to što ja imam za vas. Ja se nadam da će ovo čitanje nekome danas da pomogne. Uživajte i naravno, nemojte da mi zaboravite. Good vibes only. Ljubim vas.